Ascum Podcast predstavlja Blažotres. Vaš domaćin, prljavi inspektor Blaža. Radio Laguna, nije na vezi. Idealan početak. Ovo je Ascum Podcast. Yeah! Ali naravno, ovaj uvod nije slučajno. Današnji tandem, Uroš Bogdanović, čovjek koji je kreirao, osmislio Radio Lagunu, sad već možemo reći legendarni radio koji je otišao u penziju, i s vama je naravno domaćin Blaža, to sam ja. Radio Laguna je postojala 6 godina i onda se, kao i mnogi radiostanici u Srbiji i Jugoslaviji, slavno ugasila. Ćorak neko je preuzeo drugi, nećemo sad o tome, ja i o tome ćemo nešto kasnije. No, današnja tema bit će radio. I ja ću krenuti od svojih sećanja. Uroše, evo moj... Zdravo Blažo, kako si? Zdravo Uroš Bogdanović, još jednom Uroš Bogdanović s njama, koji zajedno kreira ovaj Ascum podcast sa Blažom, Duletom Glavonjom i... Nećemo da otkrivamo još uvijek. Ko će biti treći? Biće i treći. Biće žensko. Koji će kreirati podcast, da. Da. Uroše, moje prva sećanja idu, dobro, na mamu i tatu koji su slušaju Radio Beograd, i kao kroz maglu sećam se emisije Veselo veče, gdje su bili Kalja i Mija, znači onda znaš koliko imam godina. Čoveče, da. Ili može malo samo još... Hoćeš da budeš glasniji ili... Čistiji, kao, to. To, nije problem. Kao da nisam u sobi, nego, to. Sjajno sam. Hvala, Uroše. Nema na čemu, Blažo. Naš legendarni tonac, Uroš Bogdanović. A onda, poslije Kalja i Mije, već počinje tu negde moja aktivna slušanja radija. Prvo to ide muzika, a onda 2-3 emisije počinju da me obsedaju i slušam ih redovno. Prvo je Tup Tup, Milovan Ilić Minioks. Koji je posle radija otišao na televiziju. Tako je, ali pre toga na radiju emisija Tup Tup od 2 sata, jedno savršenstvo radijskog zvuka, radijske ideje, radijske kreativnosti. Mile Pile Miletić i Minimax su zajedno radili tu emisiju. Minimax je tu pokazao svu svoju moć, moć humora, moć brzog razmišljenja, ali Mile Pile Miletić je to sjajno montirao. Ne znam da li si ikad imao prilike, možda sad... Ne, to nisam slušao. Verovatno je na YouTube neko postavio, ali nikad to ne može da dočara aktivno slušanje kada slušaš nešto uživo. Uz Minimaxa još jedna ili dve emisije su bile bitne na Studiju B. U drugom segmentu, u drugoj epizodi, bit će vam gost Uroš Milovanović, koji je radio na Studiju B kao radio vojitelj, i pričat ćem nešto o tome. Na studiju B je bio Marko Janković i emisija Doručka do ručka, gde je on dovodio razne goste. Naravno, mi smo tada najviše bili dušeni kao klinci kad dovede nekoga iz rock'n'roll sveta. Naravno. A kreator ili muzički urednik Studija B bio je Slobodan Konjević, Sloba Konjević, legenda. Vibracije i Diskomer su svima nama urezani u moždane ćelije i pamćemo ceo život sve što vam preporuči. Muzička enciklopedija je čovjek bio. Da, mislim, još uvijek je muzička enciklopedija. Retko ko s radija zna više od njega o muzici, jel? Tako je. U stvari, nama je Sloba Konjević bio vodič. Kao uđeš u radnju i sad šta Ali takvi su urednici u Americi. Muzički urednik u Americi prvi čuje nove albume i on kaže, ovo će ti biti single. Ne možeš ti da napriješ album i da kažeš, ovo mi je single. Ne. Odeš na najslušaniju radio stanicu, odneseš snimak, sada sedite u sobi, slušate, i on kaže, ovo ćemo da vrtimo prvo. Zamisliti kakav je to uticaj. Osim Bojemske rapsodije od Queena. Da. To su oni rekli, ovo će da bude single. Freddy insistirao. Dobro, Freddy je jedan. Da. Mislim, retko koji izvođač i danas može sam sebi da prepozna ovo je single broj 1 i mi ćemo sada na ovome da napravimo boom. To je baš retkost. Jedan od najvećih. I od napred i od pozadije. Da. Freddy, tako bi se rekao. Da, baš mi je skoro iskočilo Frediju anegdota da je pesma Šumas Gon snimljena, on je već tad znao da je HIV pozitivan. I da je bilo pitanje da li će moći uopšte da otpeva tu pesmu, i onda su u studiju oni May se ubeđivali, May mu je rekao, ajde, nećemo sad to da snimamo. Freddy se naljoskao votkom i rekao je, sad ćemo da snimamo, i Suga je otpevao. I to je prvi take koji je na albumu, to je prvi take koji je on otpevao. Fantastično. Od početka do kraja. A inače, kad si pomenuo Sidu, priča se da u to doba, ja se sjećam, dobro, slično je bilo kao sa koronom sada. Znači, ljudi koji su bili HIV pozitivni, da li su bili homoseksualci ili narkomani, oni su bili potpuno izolovani na neki način. Jesu, da. I isto se nije znalo kako da se leče, nisu još bili sigurni način koji se prenosi, osta su
U glavnom to nešto tanko, posao ja sad, no. Ili igla, ili nešto malo deblje. Ali uglavnom... I ne na isto mesto. Da, ali slično kao korona, znači, bila jedna panika koja... Eto, sad je to... Pa svaka velika zarazna bolest napravi takvu pometnju u svetu. Ti si se vakcinisao? Jes, i revakcinisao. Chinese, made in China? Ja, bite. Švapska? Švapska. A, što je to? Atrazen. BioNTech. Kako? Pfizer, BioNTech. Pfizer, Pfizer je švapska? Da. Što sam mislio? BioNTech je nemačka kompanija koju je Pfizer kupio, uložio je sve svoje akcije, odnosno kupio je akcije BioNTech-a i zato je to Pfizer vakcina, zapravo to je nemačka istraživačka. Ne. A ja mislim da su Amerikanci. Moderno su Amerikanci. A, da. Znači ovo je američko-nemačka vakcina. Znači ti imaš sad i američke i nemačke gene se ubacio. Ja. I si snimao... I 5G čip imam, da. Može da snimaš ove XXX filmove. Sve može, sve, da. Znaš nemačka su, produkcija. Nemačka je bila najbolja upravo. No, kako ne, pa uvek je. Da. Nastavimo sa radijom. Da se vratimo mi na radiju. Studio B i Sloba Konjević, koji je bio etalon za to šta je u vezi muzike da slušaš. Sigurno mi je otkrio Brian Ferija, to je Roxy Music i Bovija. I to je vrlo interesantno, jer tad ti nisimo da kupiš da je ploču, osim u par radnji u Beradu, Jugoton PGP i bila je elektrotekna ovdje. I Robna kuća. Na početku Kriz Mihajlova. Robna kuća je imala ploče. Toga se sećam, da je. Ja sam volao sa roditeljima da odem u Robnu kuću po ploče. I šta Sloba kaže, ti odeš i kupiš. Ali, I lepo brenu. Uvijek su svi, svako domaćinstvo je moralo da ima lepo brenu. Su tebe Uroše ploče potkačili ili ne? Jesu, naravno. Imam ja svoju kolekciju ploča, još uvijek. Ti si godište? 81. 80. Ove godine 4 banke. Da, i ploče su još bile u optici. Jesu. Ali su se više kupale kasete, jel? Pa, kasnije. Kada sam ja počeo da slušam muziku i dok smo slušali radio, da, ploče su bile primarne. Kasete su malo kasnije, možda kad sam imao neki 5-6 godina, su počele masovno kasete, ali ploče su bile dominantne. Moje prve ploče i što sam učio da slušam su Riblja čorba, Bajega, to su sve ploče. A, da, to je baba dobro. Pa da. To se kupovalo. Tako je. I koji ti je prvi Bajegin album, koji Čorbin? Prvi Čorbin mi je Osmi nervni slom, da se sećam da sam išao u Robnu kuću da kupimo. To je Čutura svirao, je? Tako je, da. A Bajegin sa druge strane Jastuka. A, dobro. To je drugi album. Da, legendarni. Da, možda i najbolji. A sigurno bi bio, ako mene pitaš da izaberem top 5 albuma domaćih U rock, pop rock svih vremena, u top 3 sigurno bi bio sa druge strane Jastuka. To je moje mišljenje, mislim. Svako ima pravo na mišljenje svoje, jeli? Čekaj, mogu da se setim, to je postava sigurno Nele Stamatović gitara, Vlada Ikebana Bubnjevi, Bajegić, Žika Milenković, Cukić i Lokner. Tako je. Da. I jesu onda išao na neki koncert Bajegin? Da. Zapravo prvi koncert jeste bio Bajegin, na koji su me vodili u Domu sindikata. Na koji su me vodili? Da, povodili su me. Nema mi da strica. Striko? Da. Imao sam našanu pesmu od Nervoznog poštara. Ne. 7 godina odlučili strici strina. Ne, ranije sam ja bio na prvom koncertu. Ali je, recimo, eto, meni to bilo interesantno da, pošto sam ja sad koliko nekih 5 godina, 6, prvi put bio na nekom većem koncertu, ja sam mog sina sa nepune 3 godine vodio u arenu na Riblju čorbu. O, pa ti su. Imamo slike. Sjajno. Starijeg sina, on meni na ramenima i bio je, to mu je bio prvi koncert. Izdružio je skoro ceo. Da, a koji ti je bio prvi strani koncert? Samantha Fox u Sava centru. To ni ne znam. Samantha Fox znam u Sava centru. Znam da je Velja Ilić zoveo nešto. Ne, to je bio strani. Čekaj, sad ćemo da vidimo kada je bila, ali bila je Samantha Fox u Sava centru. Svašta, nisam znao. Pa jesi bio... jesi bio... I si bio posao u backstage-u? Ne, nisam, pa dobro, ja sam bio mali, a samo da je 88. Dakle, imao sam 7 godina. U Sava centru je bila Samantha Fox. Svašta. A znaš da je Latoya Jackson pevala u Sava centru? Kao kroz maglu se sećam. Da, ajde, kviz pitanje, dam ti nagradu koju hoćeš ako pogodiš, kako je ona pevala u Sava centru? Latoya Jackson. Na Matrici. Ma da, normalno, nego nije bio solistički koncert. A, s nekim je bila? Da, bila je gost na koncertu. Nekog domaćeg izvođača. Da. Dobro, samo se sjeti. Ajmo sada, da vidimo. Ja se sjećam toga, Plavi orkestar ili... Blizu si po... Da, po lokaciji, ali nisi po žanru. A, Valentino? Ne, sad si se malkice približio. Ne, malkice si u stvari diskutabilno, ali u tom periodu da, bliži su Valentino. Crvena jabuka.
sad si još bliži. Koji je ostao? Pa još jedan, ajde. Dina. Koji je počeo kao rocker, sad si se odaljio. Koji je počeo kao rocker, pa je onda otišao u taj neki pop, klasičan dobro. Pop sound i onda malo koketiranje možda i sa pop funkom. A nije, ili ime grupe ili je ime pevača u nastavu? Ja, ime grupe, grupa je, grupa je. Grupa je u pitanju. Ne znam. A, mogu da ti kažem kako se zovu gitarista i klavijaturista, braća. Edo i Adi Mula Halilović. To sam zapamtio. Sećam se, da. Znaš pa šta je Hari? Hari Matahari. Gost mu je bila Latoya Jackson. Ne možda veruješ. A dobro, ona je bila prije njega kao? Ne. Na sred koncerta doveo je kao naša specijalna gošća. Ja ne znam kakva je to kombinacija. Genialno. Kako su oni došli do Latoya. Kad bih radio sa Harim intervju, ja bih ga pitao kako je to došlo do sradnje. E, si sigurno da je bila Latoya možda? 100%. Ne? Možda. Ma jeste, da. Doveli su neku iz Obrenovca. Ispod glavu mosta. Znaš kao, budiš Latoya. Uvuću da budem Latoya. Može. Po jazi izumim Latoya. U medničku. Da, da. Da, to su bili spektakli. Tvoja godina? Ne znam. Ali, bilo si ja. Ali tu negde, kraj 80-ih, sigurno je pre 90-ih. Ja moram sad nešto kažem. Do Pamela Anderson, za prsa ispred svih je uvijek bila Samantha Fox, naravno. I kako je bio taj nastup? Tebi u sećanju barem. Bio sam mnogo mali, mislim, sećam se ja šta je bilo, mi smo bili na balkonu sada centra, ali sve se videlo što treba da se vidi. Meni to nije bilo toliko interesantno, ali muškoj ekipi koja me vodila je bilo jako interesantno, ja verujem da su oni zbog toga otišli, a ne zbog muzike. Možda je imala jedan hit, ako se ja dobro sećam. Boys. To je Sabrina. Sabrina, da, je, pobrkao sam. Ne, možda i ova da. Obradila. O, moguće, da, ovo je Sabrina, jeste. Ja, isti. Je Sabrina u bazenu izlazi. Tako je, izlazi, jeste, da, Sabrina. I izlazi to i spot. I Bradavica. Jeste. Fantastično. Da, a ne sjećam se, možda ima neki hit. Ima jedan, sigurno. Pričamo, znači, o radiju, a otišli smo na, ali, dobro, na koncert. To je sve povezano. A radio i koncerti, radio ne bi postojao da nema muzike. Mislim, realno, i radio je nekada... stvarao hitove u svetu i dan danas stvara hitove, ne bismo imali toliko hitova da nema radio stanica. Mislim, to što mi ovde imamo percepciju da YouTube diktira i da streaming servisi diktiraju, oni imaju određeni uticaj, ali radio pravi hitove. Da li sad postoji Tačka. Neki mega poznati radio voditelj kao... Kako ne u svetu? Da. Da. Pa mislim, imaš i one koji su bili poznati, a radi i dalje. To ti je Howard Stern, on čovjek ima svoj ceo network preko satelita Sirius i dalje emituje i on radi. Njemu Metallica gostuju u studiju, sviraju, mislim. To tako je. Gledao sam i on igrani film, kako se zvaše. Da je o njemu. Da je o njemu, kao igrani dokumentarac, jel? Ne, baš igrani film. A igrani film, da. Bio je sasvim solidan. Radio za mene je maštanje, za tebe je vjerojatno isto. Pa danas je biznis, mislim, da, trebalo bi da bude maštanje, ali danas je to ozbiljan biznis. Ti imaš... Ali ne u Srbiji. Danas, ne u Srbiji ne. U Americi, kad si me pitao da li imaš poznatih voditelja, imaš i tekako Elvis Duran koji radi jutarnji program u Americi, je dobio zvezdu Bulevaru slavnih pre nekoliko godina. Pa ti vidi koja je to zvezda u Americi. Mislim, veličina, čovek je neverovatno velik voditelj. E sad, ja ovdje imam i knjigu 1001 album koji moraš da čuješ pre nego što umreš. Dobro. Naš gost je Uroš Bogdanović, legendarni tonac. Legendarni tonac maskom podcasta, jel? Da, ali pre svega radio voditelj, naravno. I da. Sad vidiš, ja ću ti otvoriti bilo koju stranu. Ovdje neću te propitujem. Pokažite vratno kako su ljudi uticali na to da neki albumi budu voljeni. I to se to ima već s radio voditeljima, ali sa muzičkim kritičarima koji su prisali. Evo, otvaram album i... Pa evo ga, Derek and the Dominus Leila. Mislim, evo vidim iz aviona, 70. godina, pesma koja je i dan danas u visokoj rotaciji, pa ne postoji radio stanica koja pušta pop rock da nema u bazi Leilu. Da. Barem Unplugged, ako nema originala. Original da. Puštaju. Znači, evo, još jedno, ja sam otvorio ovu knjigu albumima i Derek and the Dominus Leila and the Other Assorted Love Songs iz 1970. Naravno, Clapton je tu svirao. I Leila je tu na albumu 8, 9, 10, 11 pesma, interesantno. Da, a na drugoj strani što ti se otvorilo, na svim radiostanicama, bar u Srbiji, ime benda sad neću da kažem, uglavnom voditelji kažu CCR ili CCR zato što ne umeju da pročitaju. Ne znam ko je. A evo, ja ću reći, to su Creedence ili Creedence Clearwater Revival. Da. Creedence spadaju neke, to je zna i Jugoslaviji, to je i u Srbiji, neke od bendova koji rockeri stari rockeri koji imaju preko 7 banki najviše cene. Znači, i radijski ljudi. Da. I naravno za sve koji idu one
koji su ranije išli one klubove, da. Sad idu korone klubove. Da, da. I svadbe, čuvena pesma ovaj, njihova od Krinsa, Proud od Mary, njihova obrada. Jeste. Ne, ne, njihov je original. Njihov je original. Od Tine Turner je obrada. I original Proud od Mary ili i to onda svaka pevačica u nekom klubu u Beogradu. Otpeva. Otpeva toko tako večeri. Je, tako je. I na svadbi obavezno. Svaki tezgaroški bend to svira. Da. A Blaže i Tinovi imaju obradu... Volim pivo. Volim pivo. Svaki, bolje nego original. Svaki tezgaroški bend mora da ima. Pa i Blaže i Tinovi. Da. Eto, ja sam slučajno otvorio i ovo je vjerovatno 70. godina na našim radio stanicama. Pretpostavljam da je bilo pušteno, mada... Pa sigurno da je bilo pušteno. To su začeci. Nikola Karaklajić, legenda Radio Beograda, koji je u stvari na neki način uveo rock muziku u Jugoslaviju, posebno na talase Radio Beograda, je verovatno ponešto uspio da od ovoga da proturi. Jel, pitao si me šta je za mene radio, da fantazija ili nešto drugo. Radio treba da bude i dobro zezanje. Mislim, i dan danas je u svetu dobro zezanje, jer samo ako si lepo opušten, naravno uz adekvatnu pripremu, ti možeš da napraviš dobru stvar. I radio više nije cool ni da radiš na njemu, nije ni cool da ga slušaš, ali mi smo odrasli... Da, nažalost. Mi smo odrasli u to neko vreme kada se ujutru stvarno puštao radio i slušao se i jutarnji program je bio u kućama, a danas to su televiziju radile. I današnji TV jutarnji program se sluša. Da, ne gledaju ga ljudi. Da. Ta zlatna ciljna grupa koja je zaposlena, koja se ujutru sprema, ima neku svoju jutarnju rutinu, oni zapravo služaju televiziju. I televizija je preotela radio taj jutarnji program, kod nas. Osim kad je vojiteljka u kratkoj suknji, pa evo više, mislim. Da, da, da. Pa uglavnom nije, jeli. Pa boga mi, ovo što ja gledam. Šta ti gledaš? Sve su kratki suknjama. Moj drugar, Dejan Stanković, je legenda. Zove se isto kao Dejan Stanković. Da, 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 da. Kaže ono, ujutro svašta ima se. Ujutro treba da se gleda, jel? Da, da. Pa dobro, pogledat ćemo. Ono što je meni bitno isto za radio, u trenutku kada Sloba Konjović i Marko Janković, Minimax, postaju neke temelje za to kako bi mogo da izgleda radio program, tu su još par ljudi koje si ti pomenuo pre nego što smo počeli pričamo o ovoj temi. Recimo Đoko Vještica. Pa jeste, da, Đoko Vještica je vodio jutrnji program. On je u okviru tog jutrnjeg programa imao segment Saveti advokata besplatni gde su ljudi slali poruke, telefonom zvali da im Borivoje Borozan da pravne savete, besplatni pravni saveti. Ja sam siguran da je to najbolji vid marketinga koji on čovjek mogao da napravi za svoju advokatsku kancelariju. On je morao da odbija klijente. Da li on dobar advokat ili ne, to je potpuno nebitno. On je čovjek, zahvaljujući tom jutarnjem programu, napravio ozbiljan biznis. Ja sam siguran i ozbiljne pare. Posle Đoka Vještice, koji je bio na Studiju B, da li se pojavio neko koji je barem malo bio sličan njegovom uticaju? To je jako diskutabilno. Mi imamo nekoliko tih vremenskih slotova za radio. Imamo do tih nekih 90-ih, pa onda jednu rupu zbog ratova i svega i gde smo imali zapravo indeksu radio pozorište na indeksu 202 i kasnije to postao radio indeks. Bili su ratovi, nije se baš toliko, da kažem, konzumiralo i nije se pričalo uopšte o medijima. Imali smo mi druge probleme u zemlji. Tad je radio bio super slušan. I onda imamo posle 2000-te, kad je država rešila da uvede neku regulativu, onda imamo nove radiostanice i imamo manjak, odnosno višak besmislica. Manjak radio programa i višak besmislice. Da, evo sad, kao i većina, ja u kolima slušam radio. Ja ne vozim, ja sam inače DJ u kolima, moja supruga vozi. Normalno. Kada vrtim stanice, boga mi, prilično je slična muzika i voditelji su prilično, uglavnom voditeljke do duše, u ovom periodu kad ja slušam, slični glasovi i vrlo malo kreativnosti. Pa, šta se desilo? Male su plate, pa ih onda angažuju lako. Desilo se da je, to što sam rekao, prestalo biti cool raditi na radiju, da je prestalo cool da se sluša radio. Znači malo se plaća? Pa ne. Ne mora to da znači. Na radiju može da se zaradi i dan danas, pošto sarađujem ja i dalje sa mnogim radiostanicama i realno plate ne moraju da budu male. To je preduslov koji ljudi imaju u glavi, odnosno neka predrasuda sa kojim se pojave na razgovoru za posao, da su plate na radiju male. Da, jesu. Mislim, ako si zamenljiv, ali to nije samo na radiju. Takve plate koje su male i gde su ljudi zamenljivi su svuda, u svakom sektoru naše industrije, u našoj zemlji.
ti ako možeš da budeš zamenjen mašinom, ti ne možeš ni očekivati da imaš neku veliku platu. Nažalost. Da. Skuvali su mi ovde domaćini kafu od koje imam šlajma, hoće da me ubiju, verovatno. Evo, malo će doneti legenda radijska. Slušalci će znati o čemu se radi. Čekaj, bre, da završim, samo da ti kažem zašto. Zašto ovaj, se to ne sluša i zašto se izgubilo. Da, zato što klinci misle danas da je dovoljno da imaju YouTube. Jeste u velikoj meri dovoljno da imaju svoj YouTube kanal. Oni su YouTuberi i oni plasiraju svoj sadržaj. Na kraju krajeva ja ne radim ispred mikrofona od 2015. Opa, velika da. Pauza, 6 godina. Da, ali ja sam zapravo veoma prisutan. Ajde, prvo ti pusti, pa ću ja tebi nešto da pustim, da čuješ, da vidiš, odnosno da svi koji ovo budu slušali čuju da sam zapravo ja evo, prisutan i dalje. Idemo u 1979. godinu sa mog mobilnog telefona i ovo je nešto što sam ja tada intenzivno slušao na radiju. Slušate drugi program Radio Beograda, tačno vreme. 12 je uri, anđele moj. Svake nedelje od 12 do 2 specijalni deluks program tačno u podne. Tup, tup. Jedva čekam da neće da dođe. Uvek nedeljom, nikad subotom. Aha, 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 aha. Da, da, ovo je naravno tup, tup. Sada ćeš ove špice, pa onda mene uključi. Sad bi mogla negdje tu. Dragi moji, ostali prisutni i opravdano odsutni, dobar dan, hvala na pažnji, srećan put, srećan rad, srećno sklapanje braka ili možda razvod. Ako niste znali, danas je nedelja, 14. oktober 1979. godine. Pa na današnji dan, ako niste znali, također Napoleon je pobedio Pruse kod Jene. Ako i Crvena zvezda pobedi Karl Zeiss iz Jene, to će biti dvostruki aksel, što bi rekla moja koleginica Milka Babović. Al sjajno, tu sad malo pusti pa onda mene. Mnogim ljudima nije jasno šta je to bilo. Da. Radio stanice su imale radio stanice su imale tonce, nije kao danas na većini mesta voditelj sam sebi radio ton. Tako je. I onda je postojalo dugme gde su voditelji tonac iza onog duplog stakla komunicirali, voditelj pritisne dugme pa kaže toncu. Pusti, međutim, pusti to. To ovde je voditelj bio u programu, u ovom slučaju Minimax kaže pusti malo mene. A da čujemo šta si ti pripremio. Pa, ovo je bila 1979. godina. Ovo je 2021. U februaru je bio jako zagađen vazduh u Beogradu. I da radim jutarnji program, meni bi bio ovo jedan od priloga. Dobrodošli u vazdušnu banju Beograd. Pozicioniran na ušću Save u Dunav, jedinstvena ruža vetrova donosi fenomenalnu mešavinu vazduha iz Pančevačke azotare, Smederevske železare i Kolubarskog kopa. Osetite vazduh sa najraznovrsnijim česticama. Vazduh kakav se pamti. Vazdušna banja Beograd. Mnoštvo mirisa loženja toplana, komšijskih furuna daće jedinstvenu aromu čađi koja se oseti čak i pod maskama. Vazdušna banja Beograd. Mesto gde vidite šta dišete. Da, vidiš. I meni se kaže. Da. Ovo sam u februaru napravio i okačio sam na svoj YouTube kanal i na Facebook. I to je otišlo viralno. Šalje meni, pošto je neko isekao moj potpis sa tog videoklipa, i šalje mi na Viber drugar, kaže, inače, ovo nama liči... Je, da kažem samo, Uroš Bogdanović naš gost, tema je radio, Uroš Bogdanović je legenda radio stanica. Pa vodio nekada neki jutarnji show tamo na pokojnom radio indeksu. I ovakvi prilozi su nešto što je obeležilo tu neku moju karijeru. Ja sam ovo okačio, kažem, na YouTube i Facebook, međutim, kao što uvek uzmu neki sadržaj i odseku potpise ili skrate nekako, stigne mi na Viber od drugara, kaže, slušaj, ovo liči na tvoj glas, neko je pokidao, rekao, ajde. Znači ima i toga? O, naravno da ima. Ali sam, kažem, eto, prisutan sam, ko proizvodi sadržaj, danas može da plasira, nije mu potreban u toj meri radio, ali radio garantuje neke druge stvari koje YouTube i Facebook ne mogu da donesu, a to je neki izvesni prihod. Da, evo, ti si sad bio u godini 2021. Jel to jeste, je za ove godine? Da. Vraćamo se zajedno u 1978. godinu. Pomenuo sam Minimaxa i Top Top kao jednu emisiju na kojoj su mnoge generacije odrasle, a jedna od sigurno
emisije s tome nevenane su i vibracije Sloba Konjavić, Studio B. Da, pesma je Tony Montana. Smoky. Da, Tony Montana. Tony Montana. Evo, da čujemo slabim glas. A, ovo, ovo će, mora pustiti moju Rušu Milovanović posto. 10.06. Sjajno. Studija B. Reagovanja na sovjetski plenum, sednica istočno-nemačke vlade, kina o ujedinjenju Nemačke, uskoro rekonstrukcija pozorišta na Terazijama, temperatura 5 stepeni. To je taj glas, bez vesti, Sloba Konjavić. Jeste. Ono što je bitno, osim tog glasa koji je dan danas veoma prisutan u TV reklamama i radio reklamama, Sloba radi za mnoge marketinške agencije, Sloba je naravno još jednom učio sve nas mlade i nešto starije, zašto da ne, šta slušati. I to je nešto što mu nećemo nikad zaboraviti. Pa doneo je... Jel imaš ti nekog radio muzičkog urednika koji je na tebe ostavio dubok trag, kao Sloba Konjavić? Evo, na primjer, ja. Sam na sebe. Da, sam na sebe, ja sebi kreiram. Ne, šalim se. Toj nekoj mojoj generaciji, kada smo intenzivno slušali radio, su muzički urednici Radio Pingvina definitivno kreirali. Opa. Radio Pingvin je bio u to vreme najslušanija radio stanica. Uz B92? Pa, ja mislim čak i slušaniji u Beogradu, među mlađom populacijom, jer je Radio Pingvin stvarno forsirao novu komercijalnu muziku do koje nije bilo moguće doći. Što je klincima danas nepojmljivo, danas imamo streaming servisi i oni u trenutku premijere imaju tu pesmu u punom kvalitetu, ali mi smo imali tu, da kažem, pa ne mogu, nemogućnost da dođemo do muzike, ali jednostavno hendikep da imamo čistu pesmu, jer voditelji na radiju vole da pričaju do vokala, da, i onda su ovde se... Nisu, da, da, a, i bilo je, molim vas, ćutite, hoću da snimim pesmu. Naravno, to je bila i tad piraterija, samo nije se vodilo računa toliko da, da, da mi snimimo, i bilo je, molim te, nemoj da pričaš, aj nemoj da prekineš plavom ovu pesmu. Evo, znači nešto reći vezi Radio Pingvina što ti znaš, verovatno. Da. Prvo, muzički urednici bili dosta, ja ću ih nabrojiti, mislim da smo i prošli podcast nabrojali, su sami donosili ploče, znači vukli ploče, pa da, i kasete od kuće, i tako je u stvari puštena muzika sa Radio Pingvina. Nije bilo kompjutera. Pa nije. Baze. Znači on za taj dan, kako je raspoložen, donese 50 ploča i odabere u tom trenutku šta njemu legne da, da ide. Muzički urednici na Radio Pingvinu su bili Bane Lokner, legenda. Naravno. David Vartabedijan, legenda, zašto da ne? Zašto da ne? Gazda Milutin. Naravno. Legenda, naravno. Drago Borić, legenda. Legenda. Nenad Kuzmić Kuzma, legenda. I stvarno su svi, i vjerojatno sam neko izaborio, ali svako njih je u svojoj smeni bojio na svoj način program i ovo što ti kažeš uticao na mnoge mlade generacije. Jeste, a danas postoje sada, i mnogi se kriju i za te reči format, formatirane radio stanice, radio u svetu je biznis. I danas se muzika testira, danas su muzika brojke. Danas muzički urednik bira koje će pesme da testira. I testira ih na više načina. Jedno je da pusti segmente kroz program i da vidi kako će publika da reaguje, i mnoge radio stanice se služe tim trikovima kada se pojavi neki novi singl koji oni smatraju da će biti dobar, a nemaju vremena baš da istestiraju. Oni uzmu jedan karakterističan deo te pesme i puste ga 12-15 puta dnevno. I ljudi misle da se ta pesma vrti cela, zapravo ne, ide samo refren, i onda kada puste celu pesmu, pa da, to je hit. Mislim, to su mali trikovi kojima se služe muzički urednici u svetu kada žele da plasiraju nešto, ali danas se muzika istražuje. Danas se pitaju slušaoci. Danas oni pitaju slušaoce da li vam se ovo sviđa, i tačno znaju kada će da izbaci. Preko i dalje radio važnije od YouTube-a, barem za početak stvaranja hita. YouTube, odnosno ne YouTube, nego muzički servisi, Spotify, Deezer, Pandora, slični, svi ti streaming, takozvani on-demand servisi, ugrožavaju. Znači, ko kaže da ne ugrožavaju, lupeta. Ugrožavaju, definitivno. Ali nisu ugrozili. Dakle, radio u Americi i dalje igra ključnu ulogu. Ono što kod nas ne postoji u Americi, najslušaniji radijski format, to je takozvani govorni radio, talk radio. To je najslušaniji radijski format u Americi. Ovo što mi radimo, podcast, je li to stvari... Da,
radio. Da, ajde, mislim, što ne bi ovo bio radio? Mi bismo, evo, sad ovde da smo na nekoj radio stanici i sve ovo što pričamo da pustimo negde u program, to bi bilo bi samo muzike, da. Pa ne mora da bude u Americi, opet kažem ti, postoje radio stanice gde nemaš muzike uopšte. Imaš samo nekih produkcijskih elemenata gde se vraćamo šta se desilo ili u nastavku slušat ćemo ovo ili najavljuju vesti, da je to bombastična produkcija, ali nema muzike. Znači, uopšte nema muzike, a strogo se zna kada će šta biti plasirano u programu i samo je priča. Evo, još jedan glas koji je obeležio odrastanje mnogih u Beogradu tih godina, kraj 70. početka 80. Stanica je dalje Studio B. Imat ćemo i gosta Uroša Milovanovića, koji je bio jedan od ljudi sa Studio B. A glas je, samo da ga nađemo, evo ga. Znaš šta sam ustanovio pre nekog vremena? Da ja više ne mogu ljudima da kažem da na kojim sam radio stanicama radio, ni jedna ne postoji. Na kojim si radio stanicama radio, ne postoji. Sve su ugašene. Sve su ugašene. Ali ova zadnja mi se ne sviđa, zato ja sam Hrvatica, a ja sam sad bila 6 mjeseci u... Ovo ne znam šta je. Ovo je Radmila Živković iz neke serije. Da, da. Čekaj, promašio sam dugme. Bravo, evo ga, bravo. Evo ga. Pitanje da mi Goran govori, pričalo se da je... Da mi gospodo plaži telefon. U nekim novinama da... Vice Vukov da dođe kod njegovom sablu, što bi nas strašno razočaralo u njegovoj popularnosti, bi izgubio mnogo. Da uzme jednoga koji je se bavio nekom antijugoslovenskom politikom. Znate, pa mi interesuje šta on misli o tome. Ovo slušalac pita. Prvo pitanje za Gorana. Prvo pa muško. Da. Ja sam Bosanac, pa sebi dozvoljavam. Da, naravno. Nemamo Vice Vukova na ploči, mada sam zapravo imao... Ovo je Brega? Ja pošto... Nemojte, molim. Zato što... Mislim, naravno, sad je blesao govoriti kad se ništa nije desilo. Dakle, ubistvo u pokušaju. Da, to mi je vrlo pametno, znate. Zašto bi trebali nešto da gubite u popularnosti i stvarate neko neraspoloženje prema uopšte grupama pevača, naročno prema vašoj popularnosti? Kaži mi nešto samo. Kolika je istina o tome da su novinari namestili ovo za Vice Vukova? Da će pevati. Da, ovo je Brega, bio gospod Marka Jankovića, Studio B, Doručka, ali više nisam našao Markov glas, samo imamo da je... Da, Marko je kasnije radio na raznim radio stanicama. Kaže, daj da pozovemo, ja sam zvao Jelicu Mrkušić, predsjednicu Društva za zaštitu životinja, se priča, a Vuk Stević uzao velikog psa, pozajmio od svoje drugarice, stavio mu korpu, uzao radio stanicu, ušao u prvi trolejbus na relaciji Slavija-Kalemegdan, ušao je sa kerom i direktno se uključio odmah u program. Mislim... To je taj glas. Da, to je taj glas. Marko Janković, inače, bitan i ono kad je bio onaj Beogradski fantom. Jeste. Na podraga, on je to uživo prenosio sa Beograđanke, Studio V. Ima jedan prilog kog se ja vrlo rado osjećam i rado ga puštam. Ajde, vidimo. To izdačujemo. To je moje prvo ikada radijsko pojavljivanje. Uroše, ali ima sad neki glas na radiju koji, kada ga čuješ na nekoj bilo kojoj radio stanici, ti ostaneš na toj frekvenciji. Jel postoji? Pa trenutno ne, da budem nažalost, iskren. Zato što... Na 202 ili možda... Ne. Verovatno poslednji taj radio glas kog se ja sećam kao neki pasionirani slušalac, ti je Dača Kocijan. Koji je isto radio na Pingvinu, pa je posao prešao na Radio Beograd. Ne znam da je trenutno, znam da je bio na 202, ali bio je urednik, ali mislim da više nije urednik. Ali da li ima emisiju, više ne znam, nije? Ima, trebalo bi da ima, ne znam. Oblak u Bermudama, tako. Da, čuveni Oblak u Bermudama, mislim, to je to, imaš prepoznatljiv glas Voju Nedeljkovića na Radio S, on radi Vojevanje svoje. Tako je. Ali Voja je ipak prepoznatljiv zbog TV karijere, Treći kanal, mislim, to je na prvi ime. Kad si pomenuo Marka Jankovića, evo, slušaj sad ovo ti nisi nikad čuo. Ajde, vidimo. Uroš Bogdanović. Kako? Uroš. Uroš. Da. Zdravo, Uroš. To si ti. E, Uroš je Uroš Ribičan. Da. Koja pesma najviše? Mama ide da se moje muli. Ajde, pojamo zajedno. Da. Ti me mnogo zezaš i oko... Ovo je Bora gost kod Marka Jankovića i ti. Boga mi me ne znaš. Pa će da drljaš, zato nemoj da ideš mojom ulicom. Nemoj da ideš mojom ulicom. To je moj prvo radijsko. Koliko si imao godina? Četiri. Četiri.
Tvoj album... On je opasni nervni slom. Ploča koju znači, sam 8, ja imao promoviti. Otprilike. Četvrta peta. Četvrta peta, znači Bora je gost kod Marka Jankovića. Marka Jankovića, a ja zvao telefonom i dobio vezu. Znači, ti, šta je tu bilo premije? Ja. Zvao. Sa fiksnom telefonom? Sa fiksnom. Pa, ja, jok, imali smo mobil, ne pa mislim sa fiksnom, naravno. Tako da, eto, to je ono što imam. Pa ti si onda bio zaražen radim, ali da, ko je to snimio tvoj tata, vjerojatno? Mama je snimila, ovo je u drugoj sobi. Pa kasetu smo sačuvali, mislim, svaka piše na kaseti Uroš i Bora TDK kaseta. I imam je i dan danas. Još jednom naš gost Uroš Bogdanović, koji se 3 godine pačio karijeru, čuli ste, emisija. Radisku, jeste, da. Doručka, doručka. E, ali vidiš, ono što sam ja pokušao, na primjer, na radiostanici Radio Laguni koju sam napravio, da vratim to preslušavanje albuma. Kada neko napravi album u nekoj dalekoj prošlosti, on je dolazio na radio i bilo je to čuveno slušanje albuma sa raznim voditeljima, bilo je i kod Slobe Konjevića, bilo je i kod Marka Jankovića, razni su to radili i to je uvijek bilo super da čuješ ceo album. Tako je, tako je. Gde se pričalo između pesama o raznim temama, što aktuelnim, što... Ja sam to napravio na Laguni. Dok si bio na Laguni, ti si puštao bez prekidanja ceo album. Ne, pravio sam slušanja. Kada je neko izbacio, ti nisi izbacio tad nijedan album, inače bi bio i ti ovaj, čak i u toj grupi, da. Imali smo preslušavanje Čorbe, imali smo preslušavanje Van Goga, imali smo preslušavanje U grupe, imali smo preslušavanje Rakile, Pustiš Petar Jelić. Pustiš ceo album bez prekidenja, to te pitam. Ili ne, bude ne, reklama? Ne, između pesama smo pričali, ali autori, da. Autori, to je bila, pa ne, nije emisija, zato što nije... moglo da se napravi svake nedelje, nego kad neko izbaci, dođe kod mene i onda preslušavamo, to su bili specijali. I najavljivali smo ih i bilo je fenomenalno. Mislim, stvarno, ja sam uživao u tome, posebno što znaš da će ljudi da čuju ceo album. I onda imaš neki sud i baš se potrefilo da su to stvarno bili dobri albumi. Hoćeš da otvorim knjigu 1001 album koji moraš da čuješ pre nego što umreš, pa da vidimo da li, da li će i tu biti nešto koje što se dan danas vrti na radiostanicama. Biće sigurno. Hoćeš 80-te, 70-te? Ajde 80-te, 80-te pazi, se vrte. Ja nasumice otvaram. Pazi. A vidim sliku. A pazi ove dve gde slike. Gde si našao, znači vidi. Evo, dragi slušaci, nasumice otvorim. Ja biram desno, nasumice otvorio A Night at the Opera. Eto, ja imam dan danas tu ploču, a reci slušacima s leve strane koji album? Wish You Were Here. Da. Eto, i svakako meni od Pink Floyda je jedan od omiljenih albuma, Wish You Were Here. Sećam se kad je, znači godina je, da ne poverujete, 1975. 75, da. Dakle, omanuo si za 5 godina, 80. zato što si otvorio prvu polovinu knjige. Tako je. Da, ali nema teorije da se ne vrti nešto od ovoga. Mislim... Slušaj, sad izjavu Rodgera Watersa povodom snimanja albuma Wish You Were Here. Kada smo počinjali snimanje, većina nas nije želela da bude tamo gde smo bili. Želili smo da budemo negde daleko. LSD je čudo. Da, čudo. Wish You Were Here 75-a, a 75-a i Queen Night in the Opera i naravno tu je Bohemska rapsodija koja je promenila prično emitovanje hitova. Rock muziku, da, definitivno je promenila. Promenila je sve, to je remek delo. Nema tu šta da se priča. Ta pesma uz innuendo je, ne mogu da kažem da je rock opera, ali je stvarno jako kompleksno delo i velika hrabrost. Ko sada kada bi napravio maltene neki novi muzički pravac. Eto, to je takva razlika. Bohemska rapsodija preko 7 minuta traje, tako? Ne, 5,5, 6, tako nešto. Bravo, evo piše, 5,55. Da. Ali... Shine Your Crazy Diamond, mislim da... To je nekih 11, 12... Da, 13 i nešto. 13, da. Mislim da nikad nije puštena cela na... Možda na 202 kasnih godina. Da ti kažem nešto, postoje neke i novije pesme. Puštali smo. Na Laguni sam ja puštao te dugačke pesme, ali ne u toku dana. Noću su išle originalne verzije. Da, noću su išle. Muzika je, Erosa Ramazzottija je isto nekih 8-9 minuta, ja mislim. Da li baš dugo traje. Išlo je sigurno noć. Možda slušalac nema koncentraciju da sluša to tako dugu pesmu. Pa nema. U principu mora to da bude baš velika pesma. Jedna od retkih koja može da se pusti cela je upravo ta Bojanska rapsodija, zato što ljudi je jednostavno znaju. Znaju svaki ton. Svako čeka svoj deo. Jeste. Ja volim ono, kad mrdam glavom. Da. Ali ta pesma, recimo, je toliko emitovana, toliko poznata da ona može da ide cela. Malo je takvih pesama. Uglavnom je taj neki evrovizijski standard između 3-4 minuta. Evrovizija do 3 minuta. Šta misliš, današnji klinac koji, ili klinka koja je odrasla na autotunu, mislim ima
Rasp, današnje generacije. Kad bi pustio Bojansku rapsodiju i zatvorio sobu i pustio glasno, jel bi dobili nervni slom? Ne bi, ne bi. Ja imam decu koje slušaju. Koji su dobili nervni slom? Da. Pa ne, ono što je mene, recimo, moj stari sin će napuniti ove godine 11 godina i pre godinu dana, pre korone, vozio sam njega i drugare na neki rođendan i njih četvoro je bilo u kolima, zgusno sam ih, nije baš to baš pohvalno na zadnjem sedištu. Išlo je radio stanice i Michael Jackson Thriller pesma. Ja mislim, krenula. Pustio se im ne. Pamelu na jahti ili Severinu, tako si krenuo na DVD-u. Da. Njih četvorica nazad. Thriller je krenuo. Aha, i im se dopalo? Znali su. Opa. Pazi, ajde, kod nas u kući se sluša tako neka muzika pop rock i nije mi neočekivano da je moj sin znao, ali me iznenadilo da je... Da su znala ova trojica. Njegov najbolji drug... Mm-hmm. Ova drugarica koja je sa njim u razredu su znali reči. Opa. A ono dete je znalo melodiju, četvrto. A to zavisi od roditelja, po meni. Pa da, ali vidiš da klinci ipak to znaju. To hoću da kažem. Ne bi se oni šlogirali, ali da, neka nova ta muzika, rap, trap i slično, koja je danas dominantna, jeste njima popularnija. Ali znaju i ovo. Koliko ima stariji sin godina? 11 će u maju da napuni. Pravio si one žurke u Gerovnici? Si imao to? Ma da. I šta se pušta? Šta DJ pušta onda? Pa ništa, tu nema muzike za njih, o njima su bitne igrice da piče i da se jurceju. I... Još nije taj period došao. Dobro, to više devojče se prave. To, da, verovatno, ali verujem da se pušta svašta. Mislim, da je srećno vreme što se muzike tiče, nije to definitivno, jer pre par dana šetao sam sa drugarom tu Tašmajdanskim parkom i naravno klinci nemaju gde da izlaze, okupljaju se na klupama i isključivo piče narodnjaci i to narodnjaci, baš oni za koje ja samo znam kako se zovu pevači, ali ja njihove pesme ne znam, ne foliram se, mislim kad kažem da to ne znam, mislim jednostavno. Kome pričaš? Da. Nego imaju tablet i telefone, gvirnem da vidim ko je, pa da, jasno mi, ali nego isključivo su slušali takve narodnjake na klupama i ja mislim da je to većina što se tiče muzike ovde. Ali to je i sa drugi problem. Ti nemaš kanale komunikacije. Mi smo imali na televiziji, kada smo bili klinci, kada smo bili omladinci, mi smo imali na televiziji neke sadržaje koji su promovisali drugačiju muziku. Bilo je, tako realno je bilo. Radio stanice su dominantno to puštale. Radio stanice danas dominantno ne puštaju takvu muziku. Hoćete puštiti barem jednom turbe? Nemoj, molim te. Ne, ovo ne. Dobro, ovo je hit. Ne, ovo treba nešto brže. Dobro, Blažo. Evo ga. Pobogu. Reklame je, vidi ovo. Da, reklame. YouTube ne možeš više gledati bez reklama. Ne može. Pa i na ovom podcastu isto. Evo ga. Idemo. To je pravo. Mile Kitić. Koji zvuk, ja vole. E. Dobro. Čekaj da nađem pucanje da ga ubijem. Sad ću nađem pucanje. I nemaš ti pucanje, ja ću pustim, a ti pucaj. Ne, hoću da ti pustim nešto što smo drugari i ja radili dok smo bili na Indeksu. Da čujemo? Ovo je... Prvo da čujemo. Aksel. Strašno. Slatko dijete moje. Ona ima osmijeh koji sviđa se meni, podsjeća na moje djetinstvo, gdje sve je bilo sveže kao nebo plavo. E, to smo nazvali Cyberfest. Legitimni nasljednici Indeksovog radio područja ili ne? Pa, reci nam nešto o tome. Jesmo. Jer mora neko da aminuje, Mičko, Petrući. Pa, aminovao je Radio Indeks. Mislim, Radio Indeks je vlasnik tog imena i nema tu šta. I vi ste nastavili tradiciju? Mi smo radili kao Indeksu pozorištanci, pošto smo mi u najgore moguće vreme rešili da zezamo politiku sa najdosadnijim mogućim političarima, Mirkom Cvetkovićem kao premijerom i Koštunicom kao predsjednikom. Znači, ne može biti dosadnije. Ne može da bude dosadnije, ti nemaš šta da napraviš, šta da bude zanimljivo. Jeste bilo mnogo toga besmislenog, ali stvarno je bio jako težak period. Međutim, mi smo i tada uspeli da napravimo nešto što je
zaličilo na to indeksovo radio pozorište i onda jedan od suvlasnika i zapravo vlasnika radio indeksa i urednik rekao, a što vi ne biste počeli da radite pod etiketom indeksovo radio pozorište? I tako smo mi zapravo počeli da radimo kao indeksovo radio pozorište. A evo, ja ću, ja moram pustiti ovo da čuju. Pa pustit ću ja bolje. Da, znam šta hoćeš da pustiš. Ovde je u pitanju u stvari kao gostovanje Čede Jovanovića kod Olje Bečković, Utisak Nedelje. I mora da čujete samo te glasove koji su potpuno fascinantno isti. Kuću, pa onda vazem, pa onda pumpu za vazem, pa još... Čovječe, dakle ti to je? A pa to mi pozajmio moj dobar prijatelj i sasvim je okej da mu čuvam te stvari. Ma mislim, sve to okej, ali zašto se nećeš vakcinisati? Plašiš se igle, a? Ja se ničeg ne plašim. Pa ne, o čemu onda problem? Pa problem je u ovoj državi, u ovom društvu, što se nije nastavilo tamo gde se stalo, što se danas vodi politika od danas do sutra, što debeli zezaju mršave, što niski zezaju visoke, što konjače zezaju zečeve, što mali misle da su veliki, a svi oni zajedno misle lako ćemo. Dobro. I kakve to veze ima sa vakcinom? Molim? Ovo su bili Milan Ilić, je tako? Milan Ilić i Danijela Tansković. Fantastično, skinuli i Čedu i Olju. Čedu i Olju, da, ima na YouTube-u gomila tih naših klipova, kačili smo mi to. Znači, vi ste radili radio indeksu i onda ste nastavili tradiciju indeksa opozorišta. Pa da, da, da. To je godina? To je 8. 9. 98. 2008. 2009. Od 2006. smo počeli, ali konkretno ovo što smo čuli je 2008. i 2009. A Milan Ilić, inače koji se bavi... A svi smo mi drugari... On se bavio marketingom. Da. On je vanserijski glumac, imitator, on je skidao sve. On je skidao Tomu Nikolića 1/1. Kad svi kažu da je Toma Nikolić, nemoguće skinuti ga. Milan je između ostalog i sjajan pevač. Da čujemo kako je skinuo Tomu Nikolić. Znači, Milan Ilić nekad radio na radio indeksu. Sada šta je sa Milanom? Milan je trenutno u S grupaciji. Ma šta to značilo? Radio S. A, dobro. Ma šta to značilo, bravo Blaž. Kod Bakija. Samo malo. Baki dosta radio stanice drži, a? 4 komada u Srbiji. Pa kako? Odakle mu? Odakle mu kinta je? Dobro. Još jedan tema je radio, uskoro će nam doći, u drugoj epizodi će biti gost Uroš Milovanović sa studija B. Sjajan je bio muzički urednik i sjajno je uticao na mnoge klince koji su slušali rock'n'roll. To će biti u drugoj epizodi, a i dalje Uroš Bogdanović. Tražimo nasljeđe indeksovog pozorišta na radio indeksu. Milan Ilić koji imitira Tomu Nikolića. Evo ga. Samo da... A ne. Će da peva, a? Da. Kao Toma. Je pamtim po nekim čudima, po kletvama i teškim ljudima. I onda se setim po ko zna koji put. Misli Toma da ovo peva. Da. Sve te kampanje i bedževe naše. A onda mislim kad ih u skupštini budem sreo, ko mi je unuke moje još uvek ganjam, još uvek ganjam. Da, naš četvorica smo to radili, Milan Ilić, Branko Topalović, Aleksandar Popović, Popke i ja. Zašto? Indeksovo radio pozorište novu generaciju. Da. Evo sada, osim Brakuse i Banjica koji imaju te igrokaze, dobro, oni sad rade preko interneta ob, ne ob, ukucaj to obavezno, neobavezno, bio mi baš gost Banjac i Brakus. Ima da se posluša na platformi preko koje trenutno slušate. Zašto još neko ne bavi tim takvim sjajnim stvarima? Pa bavimo se, mislim, bavimo se. Ja opet kažem, ja sve te neke stvari koje trenutno bi trebalo da ukažem na apsurde u našem društvu, ja to uradim, napravim, mislim. Ne treba mi radio stanica da bih to plasirao. Evo, mogu da pustim isto što su ljudi čuli sigurno kad je bilo aktuelno i to su svi delili. Kad se pojavila korona, kad su se pojavila zaključavanja... Uroš, kada mislite da besmislenije ne može. Turistička organizacija COVID Travel sa ponosom predstavlja ponudu za predstojeću turističku sezonu Leto 2020. Lido di Zemuno, bungalovi, pun pansion preko pontonskog mosta. Čuveno letovalište Štranki Diki na svega par minuta od Srpske Atine, Fruško Hori.
Ada Elci Gajik, 7 dana gradskim prevozom ili biciklom mnogo brže. Aranđelkin Tos. A za naše drage penzionere, tu su Prolom Terme i Mataruška Spa uz senior karticu. Već od 4000 dinara jednokratne pomoći. Covid Travel, jer na leto idemo negde. Za korisnike karantin vouchera specijalna ponuda Kada Spa u saradnji sa gradskim komunalnim službama. Svaka čast. Da, da, da. Tako da, mislim, nije potreban radio da, da bi se to nastavila tradicija. Sad kad bi dobio poziv za, da radiš na radiju, koje bi to radio stanica koja bi ispunjavala tvoje uslove da budeš tamo zaposlen? Moja. kad bi ja spustio trenutno, kriterijum, eto. Ok, ajde sad malo da se uozbiljimo. Ja trenutno sarađujem sa dosta radio stanica u regionu i pored toga što sam vrlo strog prema voditeljima. Znam šta sam ja prošao i kako su mene učili da, da moram da vodim računa i šta kažem u programu, možda će zvučati čudno, nikada nisam opsuo u programu, iako sam radio humor. Ovaj, ja bih gomilu voditelja otpustio zato što misle da je dovoljno da, da kažu nekome u programu jebi se i da to bude super zanimljivo. Evo, sad, aha, sad si rekao. Sad jesam, ali ovo nije radijski program. Aha, ovo je da, podcast. Da, ovo je podcast, ovde može, ovde slobodno. Pa ne, super, ali sutra ti treba da izađeš u javnost posle te psovke koja će imati neku težinu i šta ćeš da uradiš. Dakle, nije radio samo opuštenost, dakle mora dobro pripremi, moraju da dođu do tog nivoa da bi smeli da kažu baš šta žele. Ne, neće ih niko tumačiti kao dobre, ozbiljne zabavljače, kako god, ukoliko odmah krenu prepotentno. Znači, moraju da se grade pozicije. Tako je. I zašto kažem sad sve ovo, zaboravio sam, čali se, nisam. Izgubio si nit. Ne, nisam. Sarađujem sa mnogo radio stanica, verovatno bih ja sada, kao neko ko daje savete radio stanicama kako da naprave dobar zabavan program, sebi iz 2004. dao otkaz, verovatno. Ali, bio si mladi i lud. Da, ali to zašto bih ja dao? Zato što nisam imao tada u tom trenutku nekoga ko će me baš onako super usmiriti kako da brže dođem do onoga što sam došao 2013. A ko je bio urednik na Radio Indeksu te godine? Nama je 2006. kada smo počeli da radimo na Radio Indeksu, kad smo prešli sa, sa Radio ID na Radio Indeks, bio Milorad Droganović koji je radio i na Studiju B, on je došao na, na Radio Indeks i on je bio glavni odgovorni urednik. Ali bilo je tu više urednika na Radio Indeksu i on je nama davao tu svu slobodu, ali da nije bilo njega i njegovog tolerisanja naših ludorija, sigurno ne bi bilo ništa ni od ovoga Indeksovog radio pozorišta, ne bi bilo ni stvari koje smo mi uradili. Mislim, radio je moćan medij. Pre, koliko sad već ima nekih 5-6 godina, prijatelji sa kojima sarađujem iz Podgorice, vlasnici drugačije radio stanice, su dobili dozvolu da pokrenu jedan gradski radio. On je i Miloš te pokrenuo ono. Ne. Dobili su dozvolu da pokrenu radio stanicu. Dobro. I oni znaju šta je radio. I gradska radio stanica u Podgorici je trebalo da startuje nakon 2 meseca, recimo. Međutim, i sada pričamo mi, čekaj pre, pa nemoguće napraviti studiju 2 meseca, šta ćemo da radimo? Vlasnik je van serijski za tehniku i on može u roku od jednog dana da sklopi radio stanicu. Sa druge strane, ja mislim da sam solidan po referencama za kreativu, kažemo, ajde da pustimo jednu pesmu na repeat. Kaže on, ozbiljno, i već na drugu loptu je skapirao šta sam mu predložio. Mi smo pustili Uptown Funk Bruno Marsa, stavili smo na laptop samo na repeat. Ista pesma ide. Bruno Mars, Uptown Funk, jer je tad bio broj jedan hit. I pustili smo 933 da se vrti u nedogled. Pritom, nova frekvencija, niko ne zna. I šta se desilo? Jedan dan, vrti se samo ta pesma, niko ništa. Drugi evo, dan, da je čujemo samo malo. Da se... Da, to je ta pesma. I nakon 3 dana, već počinje po forumima i po portalima da se piše u Crnoj Gori i on mi šalje poruku, piše se o nama, 933, niko ne zna šta je. Ide jedna pesma. Kaže, samo ovima se zaglavio CD. I počinju da slušaju ljudi. Prošlo 7 dana, počinju, mi vrtimo samo jednu pesmu. Duhovito, da, da. Da, počinje već interesovanje medija. Je radio stanica u Crnoj Gori. Ceo region, bivša Jugoslavija, pisalo radio stanici iz Crne Gore koja emituje Uptown Funk 24 sata. I onda smo mi... To je ova pesma. Jeste, to je ta pesma. Mi smo nakon toga
rešili da napravimo top 10. 10 najslušanijih pesama na, na našoj frekvenciji tokom prethodne nedelje. Naravno, to je bila jedna pesma svih 10 mesta, ali smo počeli da uvodimo i govor. Na mesto broj 10, na mjesto Bruno broj 10. Mars. Tako je. I neočekivano na, na mjesto broj 9, Uptown Funk, Bruno Mars i tako. I na kraju je to bilo toliko viralno da u trenutku kada je počelo s emitovanjem City Radio 933 u Podgorici, on je već imao puno slušalaca. Sjajno. I mi smo sa nula budžeta ispromovisali jednu novu radio stanicu. Zašto? Zato što smo se dobro zezali. I radio je to. Pre 7-8 godina, čekaj, manje. City je funkcionisao, sam ja posveđen s vremenom. Pre 4 godine. Počela demencija polako. Da, definitivno. Igrala se ABBA Liga polufinale i trebalo je neko da izađe Crvenoj zvezdi na Megdanu u finalu. Drugo polufinale igraju u budućnosti CD Vita. Ja u Podgorici kod njih na, na DRS-u. Pokušam se setim, a to pratim, ali više. I ja imam... A sad ćeš znati, sad ćeš 100% znati o čemu je reč. I prva utakmica igra se u Podgorici, dobije budućnost. Revanš se igra u Zagrebu. Dobije i... zvezda. dobije CD Vita. A CD Vita je dobila. Međutim, navijači budućnosti su išli na trg Bana Jelačića i vikali su ovo je Srbija i bili su pohapšeni. Toga se sad već sigurno sećaš da su tako Crnogorci je u Zagrebu vikali ovo je Srbija. To je bio neki 25. mart. Ja dole u Podgorici slušamo i ne verujemo šta su. I mi proveravamo da li su oni stvarno uhapšeni. Da, jesu, oni su to radili. Treća majstorica igra se u Podgorici. 1. aprila. To je taj datum. To je idealan datum za radio. I šta ćemo mi da uradimo? Hajde da nabavimo narandžaste majice. Pritom, CD Vita je veštački klub, CD Vita nema navijače. Hajmo mi da napravimo, da snimimo klip da su Zagrepčani u došli Podgorici vikali ovo je Srbija sa sve šahovnicom. Uzmemo, napravimo narandžaste, ali gde ćeš sad tu u Podgorici da radiš? Mislim, nije baš ni bezbedno toliko, ali dovoljno smo ludi da to uradimo. Nabavimo mi narandžaste majice, obučemo drugare u... Jer ima to na YouTube-u? Ima, naravno, imaš i tekstove, znači samo da upišeš Hrvati vikali u Podgorici, ovo je Srbija. Ma da, bre. Kobre, dobre. I snimimo mi dan uoči u 5 ujutru ispred Delta City u Podgorici, cela Podgorica je oko Delta City, mislim, to je centar sveta. Snimimo klip kako oni idu sa šahovnicom i viču ovo je Srbija i gledamo da neko ne izađe da bije ljude, ali... Bilo je bitno da se to uradi autentično, da držimo mobilni telefon i da snimamo onako kako bi neko snimio iz naroda, da bude što autentičnije. I uspeli ste? Naravno da smo uspeli. I tempiramo da 1. aprila u 9 ujutru na Facebook stranici drugačije radio stanice izađe taj klip, tajmirano sve, sa velikim logotipom radija preko sred toga, da neko ne bi maznuo. Pustimo mi to. Ja imam let 1. aprila Podgorica, Beograd u 8:30. Znači, u 9 sam ja bio u avionu. Dotle? Dotle su svi mogući portali preneli, ali svi. I utrkivali se da kažu, ovo nije prvo aprilska šala, evo ima dokaz. Ali niko nije zvao radio stanicu. Čekaj, sad kad bi ukucao na YouTube, jel bi našao to? Teško da bi na YouTube našao, imaš na Facebooku, ovo je Srbija. Poslaću ti link, ali kada upišeš na Google pretragu, imat ćeš članke, navijačice da vidite vikali ovo je Srbija. Dakle, svi relevantni portali su preneli videoklip, utrkivali se da pišu ovo nije prvoaprilska šala, jer RTS u dnevniku, u pola osam našem prilog Vrše o tome kako su navijači. To je znači moć manipulacije, može sve da se imali zbog manipulacije. Absolutno, naravno, pa vrlo logično. Mi smo u pola osam imali prilog u dnevniku sa snimkom navijača naših drugara u narandžastim majicama na RTS-u. Niko nije znao da su to naši. HRT je pustio, TV Slovenija je pustila, znači svi, ali svi bez izuzetka u glavnim centralnim informativnim emisijama su pustili to kao vest. I svaka čast, kakva ideja. Da. E, postoji taj radio još u Podgorici? Naravno, najslušanije. Drugačija radio stanica DRS, to je najslušanija radio stanica. Kako se zove? DRS. Šta znači to? DRS. Drugačija radio stanica. A, DRS. Da. Najslušanije. I to je bila vrhunska zezancija. Ja bih nazvao stanicu diareja. DR. DR. Može da bude DRS dezinfikovana radio stanica. Sad je to popularno i tako dalje. Zezamo se sa time. Ali, u svakom slučaju, ovo je bila prvoaprilska šala koju svi pamte. A to smo radili na Indeksu. Može imam vice za tebe? Može. S mogu mobilnog. Ajde. Ja ga snimio. Ajde. Slušaj. Vic nedelje. Tata narkoman pita sina narkomana. Sine, hoćeš speed?
Ovaj kaže, neću tata, a tata će na to. Dobro sine, nemoj posle, gladan sam. Tema radio, naš gost Uroš Bogdanović. Ovim završamo Maskom podcast broj 1 na ovu temu. Uskoro naš gost Uroš Milovanović, nekada na Studiju B. Sjajan vojitelj i sjajno je puštao muziku. Dosta ćemo sad pričati u Studiju B, ali u drugom... Ja, nismo ništa rekli, jesi ti skapirao? A trebalo je da imamo neki zaključak. I ništa je nešto. Od ništa je nešto. Da, sad ćemo sa Urošem da pojentiramo. Da, sljedeće naravno. Vratit će se radio. I'll be back. Maskum Podcast predstavlja Blažotres.